Muzeji iz Beča, pošto su njihova umetnička dela i njihova umetnička dela zapravo Instagram je klasifikovao kao pornografiju. I sad pojedini su otvorili OnlyFans naloge da bi mogli tamo da kače umetničke slike, znači i ta dela kako bi kao u fazonu ljudi mogli da ih vide. I to, čekaj se pomerimo. A. Kako ti to komentarišeš, reci mi? Pa ne znam, znaš šta, ja iskreno moram ti kažem da se ja slažem sa tom nekom selekcijom sadržaja koji su dostupni javnosti. Postoje razne vrste umetnosti, neko sebe izražava na neki način gde čak i neka vrsta vulgarnosti se stavlja pod umetnost, ali mislim da to ne bi trebalo biti dostupno toliko javnosti i pogotovo ne maloletnicima, je li tako? A da li smatraš da će možda tim poduhvatom OnlyFans na neki način uništiti Instagram? Ne, mislim da ta selekcija treba da postoji. Uh-huh. Treba da postoji ta selekcija i da podržavam to. Da, odlično, super, hvala ti.